Od sada ovo je škola samo za ponije, kao što priroda nalaže. Pošto odbijate da objasnite svoj plan protiv Ekvestrije i vratite čaroliju koju ste ukrali, ostaćete ovde dok ne pozovem vaše staratelje da vas vode kući. Čekajte! Od početka ste u pravu vezi sa njima, upravniče. Sada to vidim. Šta je to govoriš? Neću da imam ništa sa bićima koja mogu da ugroze Ekvestriju. Mudro rečeno, Ždrebče. Svi poniji će se urazumiti na kraju. Izvini, nestalo mi je jabuka. Treba mi pomoć Crusadersa. Moji prijatelji su u nevolji. Upravnik Neyse ih je zaključao. Zar Cozy Glow nije glavna? Više nije. Ali vi ste dobri drugari. Ako je ubedite da zagovara Neyse-a, mogu da oslobodim svoje prijatelje. Pomoći ćete mi. Da li Dud ima semenke? A? To znači da. Gde odlazi ekvestrijska čarolija Tirek? Šta izaziva njen nestanak? Ako me oslobodite, sigurno ću moći da se prisetim. Šta kažete? Ja pomognem vama, vi pomognete meni. Hajde da nam kažeš šta to znaš ili ćeš ostati ovde zaovek, jer nemamo više čarobnih ključeva, a niko ne može da otvori vrata. Jao, meni, to mi nije palo na pamet. Zarobljeni smo kao i Tirek. Kakva šteta? Pa, za vas, slatka osveta za mene. Izgleda da je plan moje male štićenice ipak uspeo. Koje male štićenice? O, nismo se ni upoznali, samo se dopisujemo. Svako pismo sadrži mnogo pitanja o upijanju čarolije. I odgovarao si na njih? Pa, dosadno mi je, pa sam samo usmerio svoju drugaricu u pravom smeru. Možeš li da nam kažeš kako se drugarica zove? Mislim, pošto smo i onako zaglavljeni ovde. O, zašto da ne? Ironija je savršena. Ona se zove... Cozy Glow! Ja siguran sam da sam i vidio kako si lazi tuda kad je izašla iz kancelarije. Uživaš li unutra, Starlight? Izvini što sam morala da te zarobim, ali što sam drugo mogla? Ti bi upropastila sve moje planove. Možda ćeš dobiti novo društvo, ako ne ubedim tog dosadnog Neyse-a da ode. Treba vremena da sva čarolija istače iz Ekvestrije, pre nego što je moj vrtlog ne usisa u drugo carstvo. Tri dana baš izgledaju kao večnost, ha? Znaš, vi poni sve pogrešno shvatate. Prijateljstvo nije čarolija. Prijateljstvo je moć. Sad kad mi Twilight i njeni lakeji nisu na putu, cele Ekvestrije će se klanjati meni, budućoj carici prijateljstva.